Dečko, prvo moram da ti se izvinim, ja sam ti kum postao umesto Đurović. Boža bi se napisao, a ovo ipak kolega moj sve vreme je komentarisao Đorđević. Pa sam mu ja na poluvremenu napisao da si Đurović, a ja sam pišući izveštaj ponovo napravio grešku. Tako da, dečko, čestitam za gol. Hvala. Znaš kako se kaže, zovi me kako hoćeš, samo nemoj da me razbiješ. Ne. Dobro, ali čitaju te kuće, prate ljudi, tako da to je za mene bila velika greška. Prva utakmica i pobjeda. Ja sam u najavi napisao da Radnički uvek dobro igra tamo. I gledao sam celu utakmicu, naravno, delovali ste mnogo sigurnije, mnogo organizovanije, znali ste šta hoćete, teren je katastrofa, tako da dosta je bilo nekih elemenata koji su potpuno bili na vašoj strani, a s druge strane, ono nije bio penal. Ja sam vidio, sudila ga je ova devojčica, pomoć je tamo. To je jedno i drugo, ovaj gol da vam da skoro najniži igrač u 16 tercu, ali dobro, sve to fudbal. Pa da, malo smo neiskusno primili golove, ali ispoštovali smo ono što radimo cijele pripreme, držimo se naše igre i konačno smo nagrađeni da pobedamo. U pripremnom periodu smo imali neke pehove gde smo primali isto lake golove, ali smo izgubili utakmice. Sada smo bili bolji i zasluženo pobedili. Dobro, ali mnogo je važno. Znaš, uvek postoji ta fama, prva utakmica, kako će bude, ne znamo, protivnika. Tako da, vi ste u prvoj utakmici dominirali, što je veoma značajno. Ne samo dominirali, već i pobedili. I to koga? Jagodina kao slovi. Možda zbog svoje prošlosti slovi za nekog kandidata. Ali na terenu se pokazuje. Da, da, mislim da smo pokazali da smo bolji i zasluženo pobedili. Kakva atmosfera se osjeća i u slučionici posle pobede i ovako? U pripremama bilo, gledali ste se jedan drugi, ko zna, ko ne zna, ko može, ko ne može. Sad se već vidi šta se može. E sad treba još više da raste forma. Pa da, pre svega je drugarska atmosfera. Znači, nema neke sujete da li neko igra ili ne. Svi smo tu drugari i borimo se jednog za drugog i mislim da smo pokazali sad na ovoj utakmici. Bilo je i puno startova gde smo ginuli jedan za drugog i to je bilo nagrađeno na pobjedu. Da, si fin gol, fino si oborio dole. Kakva reakcija u Pirotu, drugari, stekli ste sigurno i nove prijatelje? Pa da, da. Pirotčanci najviše vole kad Radnički pobeđe, onda se vraća, što je normalno. Da, super, super su prihvatili nas, novi igrače svi ovde, novi stari Denda, Dojka, Boža. U gradu? Isto super, sve okej. Sve okej. Varži? Varži, vidimo. Čestitam. Hvala.